Dobro večer, dobrodošli na Kunst kafe, umjetnički kafe Goethe instituta. Ja često imam zadovoljstvo da ovdje ugostim dobre umjetnike i dobre umjetničke pozicije i da ugostim razgovore o tim umjetničkim djelima koje ovdje prikazujemo, ali večeras je to stvarno posebno zadovoljstvo i želim da vam predstavim naše dvije gošće koje će govoriti o umjetnosti Marine Marković, znači sama autorka Marina Marković i Nela Tonković, koje će govoriti u povodu ove izložbe Arrangement koje ovdje može da se vidi još do 15. maja. I ja sam baš uživao spremajući se i razgovarajući sa njima o ovom događaju, tako da neću mnogo dužiti, nego ću odmah predati njima reč i želim vam da uživate. Hvala. Hvala lijepo, Simone. Znači mi same. Da, sada smo prepuštene. Na milost i nemilost mojim pitanju, o stvari Marina, ti si. Ali da počnemo sa nekoliko biografskih podataka i onako da budemo po PS-u. Treba da kažemo da si ti završila slikarstvo na Fakultetu likovnih umjetnosti i da si trenutno na doktorskim studijama na novim medijima. U oblasti novih medija, da. Međutim, i da izlažeš veoma aktivno od 2006. godine i da si izlagala što samostalno, što kolektivno u Sjedinjenim državama, Velikoj Britaniji, Japanu, Italiji, Nemačkoj i drugim zemljama, dakle svuda, ali ništa manje važno. Dobitnica si dve veoma bitne nagrade. Nagrade Dimitrije Bašićević-Mangelos i nagrade Fondacije Vladimir Veličković za crtež. To je nekako markiralo one biografske podatke koji se nalaze na poleđini svakog kataloga. Ali treba svakako da počnemo, čini mi se, od početka. Međutim, hajde da napravimo jedan mali eksperiment pa da krenemo od kraja. Nalazimo se u prostoru izložbe The Arrangement i ti sediš upravo ispred ugovora, da, enoga tamo, na izlogu Goethe instituta. Šta je The Arrangement? Šta je aranžman? Kako bi objasnila nekome? Dakle, ljudi prolaze Knez Mihajlovom ulicom i vide The Arrangement i ne znaju šta je i ti treba nekom lajku da objasniš ono što će vidjeti u galeriji. Pa dobro, The Arrangement je projekat koji sam započela 2020. Naime, on ima više nivoa čitanja i sama višeznačnost reči, ali baš u engleskom The Arrangement, znači to je i aranžman, to je kao neki sporazum, ali istovremeno je i aranžiranje, pošto se ja bavim aranžiranjem na telu. U svakom slučaju, te 2020. za vrijeme korone, za vrijeme lockdowna, sam ja poslala gotovo svim institucijama i galerijama sa kojima sam sarađivala ikada, znači cijelo CV, sam poslala mail sa arrangementom, to je jedan ugovor, nije ugovor pošto nema pravnu vrijednost, znači sporazum, u kome ja nudim određene delove tela za logo te institucije ili galerije. Zato sam se ja vodila po tom kao igrica je malo, kao, pošto ja dolazim iz Srema, malo kao dobro mjesto. Ali ja nisam htjela da izbjegnem to kao žigosanje, ja žrtva, oni, mene, nešto tu. Znači, nema veze sa tim. Više je kao bila kao moj, ja kao umjetnica, dobijam legitimitet, u stvari, odnosno, dobijam to da sam dobra ili da sam verifikovana na neki način, od određene institucije ili galerije ili tako. I onda je to kao bila igrica i ja se veoma bavim inače u radu tim kao malo power playom. I stvarno nije za cilj da se istakne to da li je, ko je tu glavni u igrici, nego baš sama igrica. I ja sam znači istetovirala u sve logoje na oželjenim mjestima. Niko nikad nije odbio igricu. A od septembra 2021.
sam, pošto je lockdown već posustao i epidemija prošla, onda sam ja krenula da radim to kao live performance. Počela sam u Berlinu, prva dva arrangementa su bile u Berlinu, jedna u galeriji Z22, ne znam da izgovorim na nemačkom, druga Unblock Art Fair, i onda sam imala u Zagrebu Kicu, pa u svojoj matičnoj galeriji X Vitamin, pa onda kod tebe u Subotici, u savremenoj galeriji Subotica, i sada ovdje. Sad se to nastavlja. Sad ja tu inkorporiram i druge lejere, vidjet ćete u narednom izdanju. Ali sve u svemu, sam arrangement je meni bio nekako bitan inače kao u mom radu kao umjetnice, jeli, to ti meni zanimaju, znači kao što me zanima taj sam ugovor, jeli, toliko me zanima i sve što stoji iza toga. Znači, svaki od performansa je site specific, ja se bukvalno igram sa tim što mi je dato. I sad, ja znači, kako bih rekla, uvijek je site specific i uvijek je nekako nova igrica i dobije novi layer sa svakim novim izvođenjem. E sad, ja donekle to kontrolišem, u smislu što ja dajem određene delove tijela koji su slobodni, po znacima navoda, a onda mi je zanimljivo i da vidim šta institucija bira. Šta je izabrao Goethe institut, pošto smo tu? To mi je super što je Selman Tretovac u ime Goethe instituta je izabrao solarni plexus. I nekako mi je to baš bilo, pošto sam logo Goethe instituta nekako tako centrično, baš je u stvari, htio je neko centralno mjesto i onda pošto od tih ponuđenih je bilo centralno, je bilo slobodno da nije popunjeno, pošto je donji deo stomaka centralno apsolutno popunjen i neće biti više. Neće biti više mjesta, ne, da. Neće. Kada si pričala i pisala o ovom projektu, onda si rekla da nameravaš da ga izvodiš onoliko koliko bude slobodnih mjesta na tvom telu, dakle potencijalno je to za uvek. Da. Da li je bila teška odluka? Pa nije meni teška odluka to. Mislim, dobro, ja nikad nisam to sagledavala tako. I razumem ljude kada me pitaju, i to ono što moja mama kaže, bolje da si to flomasterom ili ne znam šta. I razumem ja da to je tako kao radikalno zvuči, ali ja uopšte ni ne znam drugačije da razmišljam. Meni je telo uvek bilo tako sam ga koristila, tako sam ga upotrebljavala, nije ni bitno. Kožu koristim već 10 godina. Znači, koža nema, znači, ja nemam samo sad logo galerije, ja dosta svojih radova imam na koži. Počela sam 2011. Neki februar 2011. sam izvela prvi pressure me performance, to u stvari bio moj prvi tatu. Ja nikad se pre toga nisam tetovirala, ali sam izvela live to u njujorškoj galeriji Hall, gdje sam znači, krenula sa tim mapiranjem tela na idealne mere. U pitanju je bio metar oko struka, znači rozi krojački metar uvezan na 60, pa sam u Beogradu radila oko grudi, pa u Ženevi oko kukova, pa u Bernu sam radila, tu je isto Selman prisustvovao, i Sanja. Sam radila u stvari taj cut-out, kako bi moje telo trebalo da se prekroji, kako bi fitovalo idealnoj modlici, da. I uradila sam tokom godina i druge neke radove, ono žena majka, koje, u stvari u ovom kopčegu ovdje su neki od radova, gdje sam ja u stvari kožu stvarno koristim već dugo, tako da meni ovo samo sljedeći layer. E sad, kao, kaže mama, ali to mjesto za reklamu, kao, i mislim, i sad meni je to zanimljivo kako to ljudi se mogu da čitaju, ali ja nekako stvarno vidim kao deo sebe, jer kao deo mene jesu sve te izložbe i sve te institucije, a pošto ja telo mi je glavni medij u radu, onda meni je apsolutno prirodno to, kao neki pasoš. Da, sada smo se približili onome što sam svesno izostavila kada sam izgovarala tvoju ono najskraćeniju moguću biografiju. Dakle, svesno sam izostavila upravo kako bih tebe podstakla da nam o tome pričaš. Činjenicu da si ti neko ko se veoma dosledno bavi politikama tela,
ali se baviš time na svom telu. Dakle, nisi neko ko je izabrao lakši put da o tome teorijski govori, već da praktično pokaže. Iako dolaziš iz jedne pozicije sjajnog crtača, jel? Verovatno te je određeni deo publike prvo upoznao na taj način, a zatim su se upoznavali sa ovim tvojim radom. Međutim, ako govorimo o telu u tvom radu, onda svakako treba da spomenemo da ispituješ granice korišćenja tela ili uslovljavanja tela ili prisile i slobodne volje i da zapravo na taj način polaziš od sebe da bi pokazala nekakve opšte probleme ili nekakve... Ambivalentno. Da li ja polazim od sebe da bi rekla nešto ili meni ovo drugo nije jasno, pa ja to kroz sebe preispitujem. Znači, ja to što sam i na prethodnom onom izlaganju kad smo... Ono što je krucijalno, u stvari, bukvalno to je za svaki moj rad osnovno, je da ja polazim od tenzičnosti. Znači, ja polazim od tema koje meni nisu jasne. Ili gde ja od nekih fenomena ili bilo šta, ali stvari koje mi nisu jasne. Ja tu ne znam šta ja hoću i nemam jasan stav. Mm-hmm. I upravo ta ambivalentnost je meni osnovni nagon, pogon za rad. I uvek krećemo od toga. E sad, to što si napomenula, ta pitanja slobode ili uslovljenosti u životu žene su apsolutno jedno polje večne ambivalencije i večnog tog kao... Tu stvarno ne može da se jasno razluči. Tu su lejeri i lejeri i lejeri koji moraju da se odgonetnu. Ja koristim svoje telo jer ne znam, bukvalno od uvek sam ga tako i kapirala. To nije kao, to sam ja smisleno došla do toga, kao sedela, razmišljala pa došla. Ja sam i od malena se na čudan način ophodila, kao na čudan način bila tako performativna i igrala se sa tim. A onda svi ti problemi koje sam imala od adolescencije vezanim za telo, kao dismorfija i anoreksija, neuroza, su nekako doprinili da ja imam tu objektivizaciju tela. Mm-hmm. Kao ja da imam nešto, kako bih rekla, da imam to da u stvari tu i subjekat i objekat su se malo razdvojili. Tako da mi nekako da došlo prirodno. Ne znam šta sam započela. Sad si odgovorila u stvari na pitanje odakle dolazi tvoja umetnost. Govorila si o tenzičnosti i o ambivalentnosti. Ali kada bismo te vratili na nekakav prapočetak, govorila si nešto malo o svom sremačkom poreklu. Kako se odlučuješ da uđeš uopšte u umetnost? Ili koja je početna fascinacija umetnošću? Da li se sećaš nekakvog događaja ili nekakvih svojih misli? Dakle, šta je prapočetak tvoje umetnosti? Prapočetak je moja prva misla bila ja sam umetnica. To je bila bukvalno početak svega. Ja ne znam uopšte, nemam u porodici umetnice. Moja mama je arhitekta. Stoga sam kao ona nešto crtala. To je ono vrijeme kad su arhitekte sjedele i crtale rapidografima. Ja sam, kaže mama, bukvalno od kad sam mogla da uzmem olovku, ja sam crtala. I to sam crtala pomahnitalo, ne znam, ona skuplja to. Ja imam crteža od svoje druge godine i to imam ozbiljnu seriju sa 2-3 godine. Ona to pegla i drži, pošto je voli arhivu. Voli sve to da drži pod kontrolom. A ja sam kao baš bila ekscentrično neko dete, tako ne znam ni odakle mi je to. Znam samo da su se svi uvek kao nešto čudili tu. I da je, u stvari, dobro što sam ja našla alibi umetnosti, jer bi ovako bila sigurno neka luda. Ali nekako je to meni... To, išla sam s beretkicom na glavi, sećam se od 4. godine, kao ja sam umetnica. Mislim, to je nedokučivo. A baka, koja je krojačica, je veoma volela da ispuni moje prohteve ekscentrične, tako što ga sam ja izgledala bukvalno najekscentričnije ikada. Od svoje, ne znam, 4. do 10. sa nekim karnerima. I ta malena umetnica sa 4 godine koja nosi nakrivljenu beretku i govori ja sam umetnica,
i ova Marina koja sad razgovara tu sa nama i sa publikom. Da li je umjetnost ispunila očekivanja? Naime, zašto te pitam? Sasvim sigurno i zbog činjenice da u našoj zemlji, ako se ograničimo samo na našu zemlju, ne postoje savršeni produkcijski uslovi, ne postoje savršeni odnosi. Eto, u trenutku kada pripremaš ovu izložbu, ti izlažeš u Savremenoj galeriji Subotice i treba da budeš na dva fronta i da razmišljaš i o produkciji radova i o prenošenju jednog i drugoga. Ali možemo i o tom delu ako želiš. Međutim, taj deo na stranu, suštinski, da li je umetnost ispunila tvoje očekivanje? Apsolutno. Mislim, to nije kao... Tu nema kraja. Nije kao da bi, ja imam očekivanje, pa kao onda mogu da budem, ne znam, isfrustrirana što se to nije desilo. Meni je cilj da se ja bavim time. I uopšte mi nikad nije stvarno... To baš često kad razmišljam kao... stvarno mi nikad nije bio cilj niti da idem preko reda, niti, ja se stvarno, ne smijem da kažem ložim, ali ja se stvarno ložim na sam proces, kod bilo čega. Ne na cilj, nego na proces. I onda ja uopšte, meni je sve uvek uzbudljivo. Kao, da, naravno da ono, život umetnika u Srbiji je pun nekih ozlođenja i ne znam šta, ali ja sam u fazonu kao, to je deo toga. Kao, ja sam sigurno rođena, ja to imam i s tim raspolažem. I kao, šta mogu s tim? To je site specific, bukvalno. Kako šta od sredstava je tu, pritom kreativnost uvek nastaje u manjku sredstava. Mislim, nisam sad kao zagovornik ideje da treba da uz pomoću štapa i kanapa se bavimo umetnošću i ono sa nula dinara, ono, o fija i ne znam šta, daleko od toga, nego sam u fazonu, ja sam pokušala čak par navrata da pregovaram sa samom sobom da ja možda promenim profesiju. Šta si mislila da treba da budeš? Šta si želala Nisam mislila, nego su me životne okolnosti, budući da ne dolazim iz porodice koja, ne znam, iz koje bi mogla lako da budem umetnica. Mislim, koja bi mi dala neku platformu da ja tu se igram samo. Nego sam uvek morala i da se izdržavam i da izdržavam možda nekog drugog ili ne znam šta. Ja sam bila kao u jednom trenutku, te prilike u Srbiji te sateraju u to da se ti pitaš za koga ti izlažeš. Jer sam ja prve, ne znam, tri samostalne izložbe davala sve pare koje bih zaradila, sam ulagala u to. I onda kao dođu moje kolege ili, ne znam, mala ta scena koja inače posećuje izložbe i kažu mi, bravo Marina, ne znam šta, i sve kao, čemu to služi? I s kim ja to pričam i s kim, šta je to? Je li to neki ego trip kao, ili je to sama sebi za život? Mislim, bukvalno ne kapiram, u tim trenucima često nisam kapirala zašto, kao zašto i zašto ću ja i dalje sve što zaradim uložim dalje i zašto nisam samo normalnija u tom pitanju ili ekonomičnija. Ali to je to i ja mislim da je to suštinska strast i pasija. I postao je trenutak kada sam otišla u New York. New York te onako zgrabite. I prvo sam taj moment odrastanja ubrzanog, jer sam ja u fazonu kako ti za godinu dana u New Yorku preživiš 10 godina minimum života bilo gde drugde. I to je bio prvi nivo napuštanja nekih dečjih možda ideja kako to treba da izgleda. Jer sam ja bila sigurna da sam ja neko ko nisam. Baš sam bila sigurna da sam ja sve za karijeru, ja bi gazila preko, ne znam šta sam ja. Ja sam stvarno mislim imala neko čudno mišljenje. Jer sam, a prethodno, to kad si već spomenula kad sam bila mala, ja sam u drugom razredu osnovne napisala sastav taj. Tema je bila šta ću da budem kad porastem. Prva rečenica je bila ja sam umetnica sa znakom muzika. Ja sam umetnica. Druga je bila ja ću da završim dizajnersku, potom likovnu akademiju, onda ću odem u New York da budem slavna. Završen rad, jeste. Mislim, samo sam izdeklamovala kao prepotentna... Šta si dobila koje ocenje? Petit, sam dobila sam Đa generaciji. Samo je kao... Ja sam tačno znala šta ja, ko sam ja, kao šta ja hoću. I onda kad sam odišla u New York, kad sam shvatila da u stvari
je sve tu i da je lako dostižno. I ušte nije to kao neki tamo New York, neka tamo scena, neki tamo ne znam šta, nego kao dođeš i shvatiš, pa dobro, kao može, baš i može, može. E, ali za dosta stvari, ili ja tad nisam bila spremna, mislim, za takve stvari, ili sam, ali ja stvarno mislim da sam ja skapirala da ja nemam stomak za mnoge stvari i da ću ja da stignem do toga šta ja sve želim, na način na koji je meni prihvatljiv. Na koji ja, kako bih rekla, na koji ću ja ispred jednog dana, ono, kad stanem ispred same sebe, da budem u fazonu, kao, to je tvoj način i tako, kao. Ali ja ne mogu ni da vidim neku, nikad nisam imala ozlojeđenost. U smislu, kao je sad, uspeti, ne uspeti. Nemam, mislim da nemam iste aršine. Pa nego meni sve zanimljivo mi je kao igrica. Tako da, E onda, isto po povratku u Beograd, jer sam ja godinama živela tamo, amo, preko okeana, nisam mogla baš da se odlučim. Ambivalencija do koske. Sam imala par trenutaka kad sam bila opet to, kao da li i za koga ovo, da li ja uopšte mogu da iznesem ovo, da li ja mogu da, ne znam, radim dva posla dnevno, a da u slobodno vrijeme budem iz hobija umetnik. I onda mi je to prvi put bilo kao, da li onda meni umetnost hobi? Kao, jer ja to radim, to je moja pasija, ja to radim u slobodno vrijeme, ja to radim, to meni ne donosi prihod od kojeg ja živim ili ne znam šta. I tako, imala sam par ovaj tih i onda sam u jednom trenutku samo skapirala da je bolje da se samo fokusiram na to, jer je to, ja to najbolje znam da radim. Ove sve druge stvari koje sam radila, a mislim da znam da radim druge stvari, ja sam radila u fashionu dugo i ne znam. Mislim, radila sam razne poslove, samo shvatila da je to i da ću da uložim apsolutnih ono 100 miliona % svoje energije da živim to. I to je to. Da, ova izložba u kojoj smo uranjeni je dokaz za to da ne može da ti bude hobi, ali kada se pogledaju tvoja dela, kada se pogleda ono što jeste tvoje krunsko ili ključno delo, to nikako nije hobi. Ali kako si rekla da ti je proces nešto što te posebno interesuje, pa hajde malo o ovoj izložbi. Kakav je bio proces rada na ovoj izložbi? Ovo je jedan sasvim specifičan ambijent. Ovo je dakle čitaonica jedne biblioteke i publika ovdje može da dođe zato što zna da je tu izložba, ali isto tako neko ko želi da pozajmi knjigu ili da je pročita, samo će naići na ovu izložbu. Iz razgovora sa Selmanom shvatila sam da je izložba zapravo i dobro posećena i poprilično komentarisana. E sad, nije tipičan galerijski prostor. U Subotici si imala drugu situaciju. Opet to nije tipičan galerijski prostor. Nije, to je stara zgrada sa vrlo jasnim identitetom. Ali ovdje taj identitet čine još neki stanari. To su knjige i to su ljudi koji dolaze radi knjiga. Dakle, proces rada na ovoj izložbi. Pa, ova izložba se, kao što si rekla, dešava u istom trenutku kad je u velika izložba u Savremene galerije Subotica, gdje je nekako to zaokruženo 10 godina tog mapiranja tela, upisivanja u kožu, na koži, tog pregovora na koži u stvari. A ovdje je nekako, ja volim, mislim, volim da se igram sa prostorima i dosadno mi je da radim u White Cube galerijama, stvarno, ne znam ni čemu više. Mislim, okej, tad volim da se igram s nečim drugim, ali ovako mi je baš zanimljiv sam prostor. Zanimljivo je kod galerije Menjačnica što je tako nekako kao izlog. Izložen. Baš je izlog. Znači ima totalno drugu igricu. I ovdje nisam morala da stigrem, pošto ja sam sve vrijeme u The Arrangementu, imam cijelu tu skalameriju koja čini da se sam performans bude poluvidljiv. Ovo je jedan deo skalamerije. Jeste, ali ona skalamerija koja je u Subotici, koja čini polupropusnim vidljivost. Jer ceo koncept, mislim kako sam ja pravila performance The Arrangementa, je bio, pošto mene performans ne zanima kao performans. Znači, ja se ne bavim publikom jedan na jedan, ja sam u performansima objekat, ja sam apsolutno objektivizowana u svim svojim performansima, ja sam neko meso koje se okreće na ražnju tu i nemam nikakvu, ništa ne radim.
I onda je meni bilo zanimljivo, ako već radim nešto kao live performance, da si igram s nečim što mene zanima u performansu. E sad, ja sam sam arrangement koncipirala tako da ti budeš u prostoru gdje se dešava sam event, a event u suštini dešava samo na mojoj koži, pravi, trajni. Ali sam taj čin tetoviranja se dešava u prostoru, ali ti ne možeš da ga skroz vidiš. Mm-hmm. E sad, ja onda to pokušavam da kao da preko različitih ekrana i različitih vizura, različitih kamera postavim u prostoru tako da ti dobiješ fragmente toga, veoma iscenirane, samog tog čina. E sada, ne znam, u Subotici je bila, ne znam, security kamera, bila je i ovdje security kamera koja je prenosila, ne znam, totalni close-up, ja radim uvek live iz ruke. U stvari, totalno volim da kao i tako isfraktališem stvarni događaj u tako neke slike. E sad, ovdje, na primjer, to nije uopšte niti bilo moguće, ja mislim. Mm-hmm. Niti me zanimalo, pošto je već postoji ta neka barijera izloga i samog ovog ugovora koji je odštampan. Tako da je tako poluvidljivo i isto publika nije mogla skroz da priđe, ali su mogli da prate live preko velike plazme. I u stvari, sa sljedećim izvođenjima The Arrangement, to postaje sve komplikovanije. Na sljedećem već imam neke sonde. Mislim, sad sam otišla u... Pa, u stvari, kako mene samo zanima kako neki stvarni događaj koji je pred tvojim očima, kako ti u današnje vrijeme u stvari ga percipiraš i kako ga asimiluješ. Sve me to zanima. Jer gledam u sebe, ja sve preko ekrana. Ja ušte u stvarnosti kao ima to. I onda mi je isto zanimljivije kako ljudska, u stvari današnjeg čovjeka, koncentracija daleko bolje funkcioniše u ovim dimenzijama nego čak u ovim, ili filmsko platno, tu je mrak. Ali kao, nego da nešto ti sam kadriraš. Tako da volim da iskadriram sve. Tako da sam se ovdje igrala malo drugačije, u budući da je... I ovdje je nekako kao neki, pošto je i manji prostor i nekako je deo biblioteke, je nekako kao mali pop-up, kao mali detaljčić izložbe u Subotici. I onda mi je bilo čak drago što se te dve izložbe tako preklapaju. Da, nekako su bile isto vremena. Jeste, i super je što je ta kao velika izložba u dalekoj li Subotici, do koje se ne može doći sa tri dana jahanja. A da je nešto što je ovako, kako bi rekla, u epicentru Beograda, je kao detaljče toga koje čak možda, pošto znam za par ljudi koji su otišli do Subotice, videvši ovo. I onda, da. To je baš vrlo lepo. Tako da, malo je i tizi. Ali zapravo, kad kažeš velika izložba, ona je velika jedino po broju radova, ali po značaju radova je apsolutno identična ovoj izložbi. Jer u stvari, kada si rekla... Tamo samo elaborirano od početka, jest. Da. I malo čas kada si spomenula činjenicu da ti ništa ne radiš u performansu, jeli ti si tu, pa, ili ne radiš ništa sa publikom. Meni se čini da ipak mnogo toga radiš sa publikom, da nataraš publiku da propituje... Pravim se da ništa ne radim sa publikom. Naravno, ne radiš možda direktno, međutim indirektno. Interesantno je posmatrati ih i... Meni je bilo zanimljivo da vidim njihove izraze lica, verovatno i Selmanu ovdje, kada se ovdje odvijao performansi i razna pitanja koja su se pojavljivala, pretpostavljam. Ali, hajde sad, ako smo već spomenuli onu izložbu i nekakvu hronologiju, mogli bismo možda da govorimo o tvom opusu u cijelini. Pa da te vratimo na prvi tvoj rad, kada se također, ružna je reč, poigravaš sa telom. Nije u pitanju bila ni malo naivna igra, u pitanju je bio tvoj veliki diplomski završni rad na fakultetu i zapravo odande sve počinje, čini mi se, anoreksija, anoreksija diary i anoreksija before and after. Ima tu još radova. Ali da, ceo projekat kako je počeo inicijalno na trećoj godini se zvao Come on Barbie, let's go party. da, to je bio, mislim,
kako bih rekla, sad, ja sam inače imala anoreksiju u osnovnoj školi, to nije prošlo toliko dramatično, jeste bilo, ali nije bilo toliko. Ja sam cijelu srednju i veći deo studija u stvari bila anoreksična po svim osnovama, sem po kilaži, to uvek napominjem da je kilaža bukvalno samo simptom anoreksije, ali duboko emotivno, psihički je to bila anoreksija, neuroza. I koja je vjerovatno, kao sam čekala trenutak koja će da iskoči. Ja sam na trećoj godini, kao zbog rada, gdje sam ja željela da postanem kao neka hodajuća skulptura, ono, instalacija, ne znam. Ja sam krenula da se izgladnjujem, ali sam krenula kao da moja ideja je bila da to jako onako obsesivno, kompulsivno, kako je, znam da budem, da to sve dokumentujem. Da sam dokument je kao bio rad. I taj dnevnik je tako, tu je od nekih spisaka kalorija, ne znam, svaki dan sam se merila, fotografije. Mislim, baš je kao dnevnik, jeli? I koji se apsolutno, taj projekat se otrgao kontroli. Ja sam celu treću godinu bila u bolnici. U stvari, ja sam tek na kraju obličila taj rad, ali treću i četvrtu godinu sam ja bila bolesna. Sva sreća, te sam bila u klasi kod Zorana Todorovića, pa sam ja lepo to, i da je postao internet u tom trenutku, početak interneta, te sam mogla da ne napustim školu i da normalno, čak da radim. Da, to je bio jedan od tih momenata kada se isto tu postoji to, kako bih rekla, raslojavanje mene same, gdje ja sebe posmatram i u toku izgladnjivanja i zapadanja u anoreksiju, isto toliko koliko i u samom izlečenju. Ja imam taj odnos, jedna nadzira, kažnjava i to, a druga je apsolutno, mislim druga, ja sad pričam kao poremećena osoba, ali ne, samo da bih objasnila da imam taj i subjekat i objekat podjednako. Mm-hmm. Ja apsolutno telo sam koristila na taj način, kao da je nešto što se kontroliše, nadzira, kažnjava, disciplina, da meni disciplina glavna. Ja, ali isto toliko koliko i sve to, toliko i opiranje tome. Uh-huh. Kao uživanje u prekršaju i sve to što kao je opozit od toga. Tako da meni taj, inače ta igra koja se dešava na telu, a ti preko tela veoma vidiš ceo spektar tog društvenog, uh-huh, da ne krenjem u teoriju, ali ta disciplina, pogotovo mene u radovima se zanimalo samodisciplina, u stvari kako mi neke te imperative društva i društvene kontrole usvajamo kao svoje i reprodukujemo ih kao naše lične. Meni je to posebna fascinacija, bila kod mene same naravno, I to se posle prenalo na sve one radove sa Prešer Mimi, to u stvari kako pogotovo kod žena, kako ta, na primjer, slika koja je konstruisana kulturološko-socijalni konstrukt, apsolutno, kako ona nama postaje slika kao imperativ nas samih, koji mi težimo i kako mi mislimo da smo mi do toga došli ili ne znam šta, i kako sve te radnje, to u onom radu Prešer mi gdje kao ponašam sve one autoradnje koje radimo, jeli, same sebi svakoga dana u cilju postizanja, dostizanja tog ideala, a da bi dobile tu društvenu nagradu u povratnoj informaciji, to se baš to vidi kao ta usvajanje toga kao naše lično. Čak i bol koji tu biva anuliran je isto deo cijele te igrice gdje mi to dobijemo povratnu reakciju ili u odrazu ili da. Htjela da te pitam nešto u vezi sa prestupom ili prekršajem. Rekla si sad kada smo govorili o tom radu da imaš i onaj segment gdje zapravo uživaš u prekršaju. Ali mene zanima da li vidiš svoj rad, svoj umjetnički rad kao
eventualni prestup ili prekršaj. Govorimo o našoj sredini, premda je 21. vek i imamo određena iskustva neoavangarde i svega onoga što je umetnost na ovom našem području prošla, ali je činjenica da nismo do te mere progresivni, da smo neka iskustva zaboravili, da se nad nečim još uvek veoma upitamo kako je to do nas stiglo i da smo možda u proteklim decenijama uspeli da određene procese, rekla bih, čak i vratimo ili skoro anuliramo. Stoga pitanje, da li u ovoj našoj sredini, u ovim okolnostima doživljavaš svoju umetnost makar delom kao prekršaj? Pa ja mislim da da. Da, mislim, ja sebe vidim kao buntovnicu. Budući da se ja bavim tom pokornošću i tom poslušnošću, baš sam skoro, ne preki dan sam u nekom intervju, su me pitali kao nešto, ne šta je bilo, i kao 10 stvari koje volim, ja sam rekla da razbijam modlice. I baš sam tu objasnila da ja u stvari volim da se uguram u modlicu, a onda iz to pozicije da je razbijem. I zato to može da bude tako ambiguous da se čita, kao da li ja podražavam neke stvari, da se ja, da li ja tako obučena u čipkicu roze, ne znam, da li ja podražavam tu ženicu koju je stvorilo heteronormativno društvo, bla bla bla, ili to idealne mere, da li se ja svodim kao svoje telo na idealne mere, jer ja u truncima kada tetoviram, ja uvek imam tu meru, ali ja sam kao i uvek, da je samo, to je moja neka suluda strategija dekonstruisanja i otpora i bunta, je da ja bukvalno podražavanjem ili tim fitovanjem u modlicu, ja podcrtam onako na nivou neke, čak onako, ne znam kako, koji bi izraz upotrebila, ali bukvalno kao još jednom ga onako vratim u igru i onda volim da ga apsolutno dekonstruišem, je najblaža reč. I to je samo čudna strategija, ali... Radi, čini mi se. Pa radi. Ja sam u zonu da radi. Jer ja ne bih, nije u mojoj prirodi, jer sam ja uvek bila ta koja ispunjava očekivanja, poslušna je, to please, to serve, to obey. Ja imam taj deo u sebi. I budući da sam tako i gajena u jednom hardcore patrijarhatu, na selu, iz takve porodice, ja sam pritom iz popovske kuće, sve modlica stiže. I onda je meni nekako prirodno da ja, budući da ja, veliki deo mene konstantno želi da bude poslušan. Ali onda veliki deo mene želi da, jeli, ne. Onda je samo mislim da je to, da ne mogu da idem odmah iz bunta. Da ne mogu da idem iz kritike. I pritom ne mogu ni da kritikujem nešto, jer je meni stvarno većina radova je autokritika. Ja, na primjer, to kao, čak i sa tim idealom lepote, ja sam u fazonu, pa ja ovdje sebe najviše kritikujem. Ja sam prva koja će da usvoji, ne znam ni ja, nešto što je ono preuzeto s billboarda, pa ću to da usvojim, pa ću onda kod sebe da prepoznam. E tu možda leži catch, što ja sam užasno i kritična prema sebi, pa onda mogu da sebe lovim. Tako i onda... Možda si pokorna svom buntovništvu, ko zna? Ili sam buntovna svom pokorna, dobro, da. Ali mislim da kroz tu pokornost ja sam buntovna. Tako se i meni čini. Ali ako bismo sad vratili sve ovo na teren razumevanja neke osobe koja dolazi po knjigu ovde, ili bilo koga, dakle, ko uđe na izložbu, a nije deo sveta umetnosti, osim kao publika. Dakle, nije ni umetnički kritičar, nije ni kolega umetnika. Moja omiljena publika, da. Upravo. Meni se čini da oni savršeno razumevaju tvoju umetnost. I spomenut ću samo jednu scenu u Subotici kada sam vodila neke srednjoškolce kroz tvoju izložbu. Onda smo prošli dobar deo izložbe pre nego što smo došli do Rada Prešarmi, gde upisuješ 90, 60, 90 i pitala sam devojke
da li mogu da pretpostave o čemu se rade, one su onako, rekao, koje su idealne ženske mere da. I odjednom je preko njihovih lica prešlo nešto strašno kao potpuna zabezeknutost, a jao, pa mi to znamo, dakle mi smo spremne sebe da dovedemo dotle. To je samo jedna, dakle, na nivou anegdote, ali mi se čini da je takvih susreta sa tvojom umetnošću bilo mnogo. I čini mi se da je to značajno. Upravo taj teren gde običan čovek može da sretne umetnost i da prepozna o čemu ona govori. Da tu nema nikakvih velike šumova u komunikaciji. Da. Jeste. Ja prva ne bi podnela da pravim umetnost koja ne komunicira. Da. I to sam mu govorila da ja ne podnosim autistično. Mislim, ja ne mogu da budem autistična. Mm-hmm. Stoga i to koristila sam različite strategije. Tu, meni je, upravo to što si rekla, meni je to je moja publika. I ja, sad, s druge strane, postoji taj zazor od savremene umetnosti mm-hmm. gde se ide sa tom predumišljenjem da je to nije razumljivo, ukoliko nisi potkovan teorijski ili ne znam kako. Kao to je nešto... A to si baš lepo rekla na onom vođenju, da u stvari savremeni čovek, naravno da razume bolje savremenu umetnost nego što će da razume renesansu. Mislim, prirodno je, jer govori o problemima njegovog doba. Ja sam se stvarno koristila različitim strategijama da bi mi svaki rad bio što čitljiviji. I zato volim da ih i tako ko torticu gradim, da nekad možda se koristim nekom estetikom koja će da bude bliža. Pogotovo to, radovi ti sa ženskim idealima mm-hmm. i to, oni moraju da budu upravo upakovani u to kako su inače servirani. Mislim, da. Taj glossy magazin mora da bude tu, mm-hmm. bar kao neki after taste tog rada. Nekad je to estetika, nekad je nešto drugo. To se uvijek zezam kako ja uvijek sam davala baki i sestričinama da gledaju prvo rad. Pa ako one razume na nekom nivou, jer je meni stvarno bitno na nekom nivou. Jer dobar rad ne mora da bude... Pritom, ne volim da ni podaštavam publiku i baš volim da čujem. I oni dosta često čak shvatim u stvari kako sam mudra tek u povratnoj reakciji. Jer je baš bitno da ti u stvari, da im nešto kažeš, koliko da ih zaintrigiraš, da oni razmišljaju i da oni tu čitaju sve svoje. I to mi je drago što uspevam. Mislim, i što kao... Što se uvek šali moja galerijskinja, kao kaže fanovi, a nisu fanovi, nego to su, imam srednjoškolce, pa imam ove, pa imam, kao gađam različite grupe mm-hmm. i to mi je bio često, u nekim radovima mi je bilo čak jedan od glavnih ciljeva mi je bila ta komunikacija s publikom, taj azil koji smo radili u Knez Mihajlovoj mm-hmm. i to flertovanje sa idejom reality showa u vrijeme kada niko ne ulazi u galeriju, a svi gledaju reality show. Ja sam u fazonu, ajde napravimo rad koji, jako je taj rad imao totalno nešto drugo za cilj. On je imao to, mi smo socijalno, mislim, kao ugroženi egzistencijalno, kao kulturni smo radnici, gde tražimo azil, tražimo od kulturne institucije. Prirodno je, mislim, logični sled misli. Ali s druge strane, kad je već KCB, ja sam bio, to je glavno što je mene zanimalo u prilikom izvođenja azila ovdje, jer je azil izvođen na raznim lokacijama. Također. Jeste, apsolutno. Mi smo preneli cijelu kuću, živeli u samoj galeriji i nismo morali da se broadcastujemo, zato ja i kažem, samo smo flertovali sa idejom mm-hmm. reality showa. Ti ne moraš da odeš do kraja, nego dovoljno je samo da nešto zaliči na to, kao prva neka instanca, kao glazurica nečega što će ih namamiti. Mm-hmm. A ti posle serviraš šta hoćeš. tako da ja ne mislim da ljudi niti ne razumeju,
Ali mislim da savremena umjetnost dugo godina tako gradi tu distancu. Kao, i dugo godina čuti, dugo godina odbija da govori o sebi. Jeste, jeste. I pritom stvarno mislim, i to čak i neki radovi, evo meni je, uvijek uzimam porodicu, jer moja porodica stvarno nema nikakve veze s umjetnošću, niti ih zanima nešto posebno. I onda su oni meni neka fina... Zamorčić grupa. Dobro, šta se baki najviše dopalo od tvojih radova? Ako kažeš da si isprobavala na baki i sestričnim, da li je baka imala omiljen rad? A pa dobro, do kraja su sve bake voljele najviše Vojt zato što su završile u New Yorku sa tim radom, sve one. Možeš da nam ispričaš nešto malo više o tom radu? E pa dobro, znači ja volim inače da sarađujem sa porodicom, inače u radovima, makar kao Zamorčiće. Ali taj rad je znači video rad, vaginalni ultrazvuk moje prazne materice, Vojt. To mi je glavno kad pitaju kao šta je to, šta je unutra? Prazno ljudi. Znači prazna materica, ja sam 6 mjeseci snimala iz džepa, bukvalno na diktafonu, na telefonu, kad uđem u kuću. Sad mi smo tako jedna velika rodovska zajednica i tu su uvek nekoliko od njih sedi i tako. Ja sam snimala moju prabaku, moje dve bake, tetku, ujnu i mamu svaki put kad bi ušla u prostoriju. Uh-huh. Ali iz nekog razloga je uvek topik prvi moja zaparložena materica. Znači, jer sam ja u tom trenutku ne znam koliko imam, 34 na primjer. I to je glavno, mislim, i pritom se u mojoj porodici svi reprodukuju sa 20, stoga sam ja apsolutno izrod neki. I to je glavna tema. I sad je meni bilo zanimljivo, sad jedna baka je Popadija, druga baka je krojačica, ova je prabaka je potpuno fascinantan lik, ne znam kako bi to uopšte definisala. Mislim, sve su žene gajene na selu u hardcore patrijarhatu. Znači, one su sve u različitim dekadama 20. vijeka rođene, ali postoji nešto što je zajedničko, mm-hmm, apsolutno. One sve pričaju iz svoje perspektive. Ova biblijski diskurs, ova, ne znam, iste najbolje namere, koje je ono, bukvalno pasivna agresija. Neka urla, neka u fazonu, eto, vidjet ćeš, žalit ćeš. I to, neće ovo jedno je apsolutno baka protiv moje karijere, ono, u fazonu. Izvini, ako su radovi tvoja deca, ko su moji unuci, i to je to, kraj. Znači, vidjet ćeš ti tvoja karijera. Mislim, tako imaju, militantne su dosta. Ali je meni bilo tu glavno što one sve ponavljaju jednu te istu rečenicu koju sam ja uzela u sljedećem radu kao neku mantricu heteropatrijarhata, jeli? A to je nije tvoje da biraš. E sada, to nije tvoje da biraš, kao i sve što one govore, je samo eho. Uh-huh. Eho nečeg što su one naučene, kako su one učene, disciplinovane, jer iz toga ti ne vidiš nikakav stav. I ti skapiraš kako je to stvarno, ni za jedno od njih nije bio izbor. Znači, da li su one preispitivale, da li imaju bunt, to nije došlo do toga da to bude na nivou nekog preispitivanja. Uh-huh. Jer je mene baš interesovalo kako si ti bako sa 18 godina bila, jeli, spremna da budeš majka. Ono me gleda, kako ti rekao da to tako ide. Da. To nema uopšte to je protokol. Tok, da, to je protokol koji se ispunjava. I onda kao one sve, i to mi je bilo baš ekstremno, mi je to bilo zanimljivo da kao i uvek što se bavim tim suptilnim mehanizmima pokoravanja, jer ovdje to dolazi od mojih najmilijih koji mi žele najnešto divnije, a pritom su žene, znači ne dolazi od oca, deke i ne znam šta, nema muški glas toga, ni muški hor, nego su ženski hor. Znači, to je jako već suptilno, a i dalje tu osjetiš nikad snažnije. Jer ta nije tvoje da biraš se ponovi 50 puta. Uh-huh. Ili ko ti je rekao da biraš, ne znam, potpuno. I onda ja stvarno sam skapirala kako sam ja u stvari prva u nizu svih tih žena i cijelog ono lineaža koja je rešila da se bavi, da se tu preispituje. I,
Jeste, da biram. Baš sam se utrećila. Ping pong u glavi, u krug. Pa ne, zato što je tu stvarno, kod pitanje majčinstva, jeste neko zanimljiva teritorija za proučavanje, zato što je dalje u 21. veku ne postoji ono jači legitimitet koji ti dobiješ od društva, jer kad trenutka kad postaneš majka, jeli, nisi opušten, kurva i sve ostalo. Sve drugo je ima toga da je to, pošto je to tako jedna biopolitička zadatost. Uh-huh. Jer postoji taj pritisak i samog tela, postoji pritisak hormona, postoji pritisak toga što ja pola organa u svom telu imam koji su namenjeni za to. Moj kostur je napravljen da se rasklopi ovako kad treba beba da izađe. Mislim, nekako je već samo telo koje nosi. Kao predodređeno nosi. Je, ali da. Pa jeste, da. Pa mislim predodređeno. Tu tek ako uđemo u igricu i čija je materica i kome ona pripada, ženi ili društvu i tako dalje, državi, jeli. I mislim, mislim, jako zanimljiva tema za preispitivanje, ali ja sam uzela da se njom bavim na tako jednom intimnom nivou. Ali se preko toga prenosi čitav spektar svega ovog šireg. I onda je meni bilo zanimljivo, na primjer, zašto su moje bake ponosne. Taj rad je u White Box galeriju bio izložen u Njujorku. I to je bio na razglasu. Ja sam prvo mislila kao slušalice, pa ko hoće nek čita. Ne znam što oni su to pustili da ove urlaju na tom nepoznatom jeziku. Oni su, ja mislim, to je dalje njihov highlight ikada, jer oni nisu ni znali što sam ja uradila s tim. Uh-huh. I onda kad su čule, to cijelo selo je znalo da su one drže slovo u Njujorku. Ali mi je bilo drago da sarađujem sa njima. I drago mi je sad, pošto su sad većina njih živa, nekako mi je drago da su inkorporirani i drago mi je da su u stvari kroz to možda sam nekako ih malo gurnula. Mislim, prabaku sam promijenila u feministkinju, ne znam, preko stotine godine, pa kako ne. Dakle, umjetnost pa dalekih dometa. E, pa da, ali ja i kod svojih sestara i kod svojih sestričina, upravo, ja, pošto očigledno ne znam da iskomuniciram drugačije, ja tako ih i nagnam da krenemo, pogotovo, na primjer, sestričine, koje su sad devojčurci, skoro pa tinejdžerkice i ne znam šta. I kod njih jeste sada nam neko glavno pitanje toga. I one jesu sad neka nova generacija, one su ipak ono 2010, ne znam nijako su to godišta. Ali to su prvo drugačije je vreme i sve i ceo taj novi paket discipline druge vrste sa ovim TikTokovima, Insta filterima. Mislim, one se sad muče sa oni su dobili neki drugi paket. Mm-hmm. Ja sam bila kraj 90-ih, to što su one sada. I meni je sad zanimljivo da ja imam pristup čak i tome kroz njih. Mm-hmm. Tako da, pre nego što uključim publiku ukoliko ima pitanja, htjela sam da posljednje pitanje bude šta te definiše, ali pričali smo u stvari o svemu što definiše tebe kao umetničku ličnost. Pa možda možeš da pretpostaviš ovdje za nas kako će izgledati tvoji umetnički poduhvati za 10 godina. Da, pričala si sad o ovoj novoj generaciji o tome kako imaš pristup i njihovim nekakvim pogledima na svet koji usvajaju, jel, nesvjesno od svog okruženja. Pa da, ali to će biti na njima da kažu svoje. Uh-huh. Ja mogu to njihovo da posmatram opet iz pozicije sebe. Uh-huh. Mislim, i to nije kao neki nisam rigidna, nisam, ali nekako ja i dalje mogu o bilo čemu, čak i o majčinstvu, ja mogu da pričam o nekom ko nije majka. Ja o bilo čemu što pričam, ja stvarno brutalno iskreno, ja sam u zonu, u umetnosti sam jako hrabra i jako iskrena. Ako nisam ovako u životu, tu jesam. Tu dajem apsolutno sebi neki prostor. Mislim, i stvarno to je isto moja ta podvojena ličnost, da ja stvarno, ja mislim da sam u životu često bila ta poslušna i pokorna, a da sam kroz umetnost uspevala da budem buntovna. I isto tako kroz nekako, da,
baš bih rekla da je tako. Tako da ja ne znam što će mi se dešavati ovako u životu, samim tim, kako bih rekla, umjetno se razvija zajedno sa mnom. Nije odvojena od mene ili ja nikad nisam bila u fazonu kao, a ovo je neka kao cool tema. Ili čak mi nešto mi bude zanimljivo fenomenološki. Ali ja to ne mogu, ja ne znam odakle ja to da izvadim. I onda mi je bilo zanimljivo, na primjer, da u kolaboracijama čak mogu. Mm-hmm. Tu mi je u stvari ta, možda i značajne su mi kolaboracije koje sam imala umetničke, počevši od Trećeg Beograda. Idemo, i onda ne znam, dugo godine sam sarađivala sa bivšim partnerom Borisom Šribarom, pa ne znam, evo sad najskorije sa Ivanom Ivković. Ali, na primjer, evo sad najskoriji rad sa Ivanom, na primjer, ja jako me zanima ta tema koju smo radile i jako imam što da kažem, iako je to skroz neko, imam prava da kažem jer sam deo toga, jer smo mi obrađivale kafanu kao mesto, kao polje slobode, raznih sloboda u stvari. Ja stvarno nikada ne bi napravila autorski rad na tu temu jer ne bih znala to suštinsko dakle meni kreće i zašto ja nešto radim, ja tu ne mogu. Jer je to više moj intelekt. Uh-huh, uh-huh. Kao bi mogao, ili više kao ja kao posmatrač, ja kao neko koga to dotiče. Ali moji svi radovi nastaju potpuno s drugog mesta. Mislim, ne znam da objasnim što. Meni se čini da si dobro odabrala, ne znam kako je tebi. Ali ovo kada si rekla da si možda u životu pokorna, a umetnost i buntovna, naša umetnost je mnogo dobila zbog toga. Bilo bi nam strašno da si u umetnosti pokorna, onda bi manjkao jedan veliki opus i ne bismo imali nekakve proboje koje imamo zahvaljujući tvojoj umetnosti. Tako da nama je ova podela dobra, ako podele mora da bude, a rekla smo zbog kvalitete svega drugog. To ide. Zamolit ću sada publiku, ukoliko ima nekih pitanja, da ih slobodno postavi. Možda možete samo da podignete ruku pa da Selman uoči zbog mikrofona. Ajde, Nenad. Može opet. Neko klima glava. Nenad je imao super pitanje u Subotici, ali možda bi bilo odlično da se zabeleži za istoriju. Marinina odgovor na ovo pitanje. Dušica ima stručno pitanje. Dušica ima pitanje. Da, Dušica znači pisala za monografiju sa crtežima koja će uskoro da izađe. Pa jedan od tekstova je njen. Pa sjajno, dakle već i monografija sa crtežima. A sa crtežima? Pa ne, bilo mi je čak, pošto ja sa crtežima, sa tom serijom crteža To Please to Serve to Obey, kao, bit će u stvari samo ta serija i nekako sam, i nekako je nešto zaokruženo. A ja, pošto sam dugo, mislim nije dugo godina, a par godina sam imala pauzu od bavljenja performansom ili uopšte performativnim ovim delom, onda nisam još ja samo iz sebi došla do nekog, tek krećem. Dobro, kada ćemo onda vidjeti izložbu crteža? Ako spremate knjigu? Da, kad bude izašla knjiga. Okej, kad bude izašla knjiga, bit će izložba. Marina, ovo radi. Ti nudiš mjesta na svome telu potpisnicima, galerijama. Oni sami slobodno biraju. Iz toga zaključujem da je tebi važan odnos tih zapisa i amblema sa tobom. A da li je važan odnos zapisa jednih sa drugima? Zato je ideja, to je deo aranžmana. To je deo, oni ne biraju skroz slobodno i tu leži vrag. Ja dajem određena mjesta, znači evo ovaj spisak dajem, znači dam levu nadlakticu, ali ne dam desnu. Dam ovo, a ne dam ovo. Znači, nije njihovo da biraju. Nije njihovo da biraju, tako je Sanja. ima toga. Ne, nego sam ja, pošto je sam ugovor, to jest ovo je preuzeto iz SM-a. Znači,
master and slave, ali ja sam se igrala sa tim, naravno, i apsolutno sam ga dekonstruisala. Ali je meni bilo to da ja kao, da izbegnem upravo to žigosanje i to, ne podnosim ulogu žrtve u ničemu. I onda mi je bilo to bitno kao da od mene krene neka kontrola. Određena kontrola. I to nije krajnja kontrola, nego tu sve vrijeme ide ping-pong, tu ide neki dijalog. Znači, ja prva ti suzim nešto. Znači, ne možeš ti da dobiješ palčić ako ti ja nisam dala palčić ili, ne znam, levu dojku, a ne znam, igram se sa tim. Određena mjesta su data. Sad, na primjer, što sam već napomenula, neka mjesta su popunjena, stoga su ispala iz igre, kao donji stomak i još par delova tela su popunjeni. Forica je da onda institucije, meni je jako zanimljivo, sad tu je kontrola, pa onda puštanje kontrole, pa onda opet preuzimanje kontrole, pa tako i meni je taj deo zanimljiv. Taj power game unutar tih pregovora i ne znam. I sad, na primjer, evo, GT je dobio jako veliki logo, slučajno, ali ja puštam. S jedne strane sam control freak, to ne zna. Volim da iskontrolišem stvari. To je pohvalno, to je pohvalno. Da, kako ne. I to, način na koji ja kažem kako ja ne učestvujem u performansu, ja u stvari toliko kontrolišem sve do trenutka početka performansa. A šta se tu desi? Je apsolutno prepušteno, meni sve radi posao. I to je ono što smo pričali i onda, kako sam ja u Njujorku, publika me dodirivali, vezivali mi kosu, pipkali, štipkali, ne znam šta su mi radili, ne znam. U Beogradu me publika gledala kao da su na sahrani. 5 metara razdaljine, ovako, to je bilo doduše pre 10 godina. Da, 10 godina, ne znam, u Bernu je totalno nešto drugo, neka polu. Da, bilo je kao teatar, kao čas anatomije. Kao, da, Sanja je potkala. Sanja je napravila ove genijalne fotografije. Ali je stvar u tome da ja podjednako volim kontrolu koji puštanje kontrole. Ja ne mislim da tu treba ja sve vrijeme da držim, jer onda bi rad bio rigidan i frigidan i ne bi meni bio zanimljivo da ga radim, ako bi bila apsolutno moja. I onda postoji taj moment puštanja. E sad, Selman je izabrao solarni pleksus. Ja sam rekla, dobro, rekla sam tatu majstoru. Ja svaki put uzimam drugu tatu majstora. Nekad čak često volim da to bude kolekcionar, kao što je bio u Berlinu. Na prvom performansu je bio kolekcionar koji se na mene učio. Ko bih htjela sljedeći? Ali u svakom slučaju je... Taj trenutak, evo, kao i tad što sam dala kolekcionaru da me tetovira, on je mogao da mi ne znam šta radi, ja sam tu apsolutno okej sa tim. Isto tako, kad sam vidjela da je tatu majstor spremio ovoliki GT logo, sam bilo pozvano, šta je tu je, udri. Veliki logo, šta bi moglo da... Dobro izgleda, ne, odlično izgleda, ne, ja, tako kao, ne, šta god da se desi, tu sam jako, moja kontrola u na primjer, roza boja, mora da bude roza boja, nikad neću imati ni jednu drugu boju na svom telu, zato prvo što volim da to izgleda kao ožiljak ili kao deo tela, volim da izgleda kao nešto što raste i deo je mene, ne, što bi Ivanina baba rekla kao alergija. Nije nekako, a onda s druge strane takve stvari puštam. I onda je sve stvar tog plesa i dijaloga. I čak volim kad je uključeno čak i više od same institucije i mene. To jako mi se dopalo to u Berlinu kad je bio i kolekcionar. Znači, jer je tu... On je isto bitan u lancu ishrane, umetnosti. U sistemu umetnosti. Da. I stoga se dobije još jedan sloj i komplikuje se dalje igrica, kao da, što i jeste. Da, to su sve oni stakeholderi i tvog tela ovog. Ima jedno jedinjenje, mangan sulfid. Mangan sulfid je jedno obično hemijsko jedinjenje za koje se u priručnicima za kvalitativnu hemijsku analizu kaže da je on boje mesa.
Aha. U stvari on je baš roza. Magenta. Kao tvoja, da, da. Strava. Mangan sulfid, nađi negde mangan sulfida i vidjet ćeš to. Ne, rekla si da ti kontrolišeš taj postupak, ali postupak će trajati godinama i menjat će se kvalitativno. Evo ja šta ja predlažem. Da ti kasnije, kad se tvoje telo više popuni raznim zapisima, odustaneš od kontrole lične i da se predaš estetičarima i kritičarima koji će onda da gledaju tvoje zapise na telu u celini i da vide nešto što sada još uvijek nije očigledno, a to su odnosi raznih simbola i raznih logotipa. Ja se slažem, tu cijela semiotika, znači tu, Bože, apsolutno ćete se dobiti i sa svakom novom se dobija već različito čitanje. Znači, i sa raspodjelom snaga, evo jedan GED institut je centralni, slažem se, apsolutno se slažem, ali ja mislim da će biti mjesto, veliko mi je telo. Jeste, bit će mjesto, ali to znači to da će biti... Organ. Što treba više mjesta na tebi, to više posla za Nele i druge stručnjake. Ne, ali treba da pišu o tome. Evo Dušica, na primjer. Dušica, hoćeš ti da pišeš jednog dana o crtežima na Marininom telu? Evo vidiš, imamo interesanta. O, kako ne. Nenad je inače na prošlom razgovoru predložio neku genijalnu ideju u vidu pravljenja veštačke kože od mojih ćelija. Tako da svaki put se nešto... Rekla si da je dijalog u pitanju u ovom konkretnom performansu. Ja bih htjela Selma da pitam kako si birao mjesto, koji je bio kriterijum, pošto sam ja imala jedan, a ti možda drugi. Ali kaže Nela izbrala rame. Ja sam birao to kompoziciono. Mislio sam da je, pošto logo GET instituta ima 4 koncentrična kruga, da, odnosno 3/4 kruga i jedan krug koji je između. Tako da nekako plexus solaris, odatle se širi taj koncentrični krugovi, pa mi je to bilo centar tela i ti koncentrični krugovi, to je kao crtež, kompoziciono. Sjajno. Odluka je bila kompozicija. Ovako jedino umetnik može da razmišlja. E pa to je divno, što na mjestu institucije budi birao umetnik. A kako si ti? Ja sam imala veoma mekani pristup, pa sam ja anketirala prijatelje koji imaju tetovaže, pogledali su spisak i pitala sam šta najmanje boli od ovoga. Nela! oni su rekli rame će najmanje da boli, ali istovremeno vidiš uopšte nije loše zato što leti kad nosiš nešto bez rukava. Vidi se naš logo. Nije, baš se vidi. Nije toliko veliki kao logo Goethe instituta. A na primjer, dok se komercijalna galerija ova u Berlinu, oni su se rukovodili time, bukvalno ko mjesto za vašu reklamu, oni su bili pozvani, jesi levoruka, desnoruka, drži ruku, kao da se rukujem i kao tu. To će da se vidi. Tako da svako je, upravo to što i kažem, ajde što uzimam kožu kao tu mjestu pregovora, znači imamo društvo s polja, a koža je polupropusna membrana, aj tako da kažemo, a ti s polja se opireš, znači društvo upisuje, a ti ga primaš ili ne primaš, ne znam kako sad. Znači, i u svakom slučaju, meni su i ti pregovori iza nečega podjednako značajni kao i sama izvedba rada ili kao sama tetovaža. Znači, to možda jednog dana bude izloženo kao nekako deo dokumenta, ti pregovori upravo kao kako šta se kri... Morat ću da vas anketirao. Da, to je kao što postoji princip kada kustosi biraju nekakve radove iz jedne zbirke koje će izložiti, tako postoji određeni princip. Samo mu treba uhvatiti neku pravilnost. Ali lepo je što, Nenade, to što si rekao, to što ti sagledavaš to već kao celinu, jer to postaje celina. To je za sad ima više praznine, jeli? Ali i praznina je... Praznina je isto deo kompozicije. Šta kažeš? Pa da. Možda Sanja želi da pita nešto. Ajde, Sanja. Pa pitaj privatno, onda svoji smo. Pa a nemaš nešto ovako? Poslije na večer. Dobro. Jedno, raki. Da li imamo možda još neko pitanje iz publike? Evo imam jedno kratko i nećemo više. Odlično.
Ja se sjećam da smo od davnih dana pričali o crtenju, pošto smo pomenuli crtenje, i ti si mi ispričala jedan san, odnosno seriju snova, aha, koji su bili kao neki košmari. I da su u stvari ti crteži na kraju doveli do razrešenja. Hoćeš da nam objasniš ti sad u ovom kontekstu? Gde si se toga setio? Da, jer ja imam taj crtež jedan, pa sam se setio. Da, da. Baš ludo što se toga setio. U pitanju je bilo, dobro, meni je, znači, rekla sam, kada znam za sebe, ja crtam i to. I veći deo detinjstva sam u stvari crtala svinjokolje. Jedno 3 godine sam crtala samo svinjokolje. Dobro. Ali onako bejkonovski, kao uvek je razapeto nešto, pa ne znam, pa malo brojgelovski, pa ovako okolo 100.000 ljudi nešto radi. I tako. Ali u jednom trenutku imam taj prekid, ja mislim da je to neka 6. godina otprilike, sam krenula da sanjam stalno požar. Požar, vatra, požar, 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 kao lomača neka. I to, i neke ruke koje izlaze, ali baš je bila lomača. I čak sam nekad imala i telesne... Kao pekotine neke? Pa nisam imala pekotine, imala sam, to mi se desilo i pre 2 godine ponovo. Sam sanjala opet lomaču, pa mi se desili plikovi. Ali nešto tu sa mnom i sa lomačom, vjerovatno sam gorela. I u svakom slučaju, sam tada krenula kod psihologa, jer sam bukvalno san isti se ponavljao u krug, ne znam, mesecima, baš dugo. I onda sam krenula da idem kod psihologa i onda sam krenula da crtam taj san. I onda sam krenula tako obsesivno da ga crtam i ono, to su bili, čuvam sve to. Ali to je, tipa dnevno bih nacrtala 20-ak tih vatri. I tih ruku, tako nešto. I si izlagala nešto? Sa 6 godina. Pa, jesu izlagala... Malo kasnije sam krenula da izlažem izlagačka karijera. Je od nekog 4. razreda. Stvarno. Nisi ja sam dobila republičku nagradu. Nisi se vratila na te radove pa ih podmetnula kao neke nove, kad si bila recimo 11 ili 12 godina. Nisi. A nisam, ali meni su... Nisam. Ne, oni su mi više bili kao značajni na način na koji ja kapiram crtež, kao neki egzorcizam. I sad neću da ja nešto sad tu fetišizujem crtež, ali ja stvarno crtež, ja nemam gram cenzure, evo tu zna moja galeristkinja, ja to ne mogu da, da hoću ne mogu. Ja znam, tačno znam trenutak čak i u mojoj kao, u razvoju mene kao umetnice, trenutak kad je to moglo da bude toliko komercijalno. Tako je već, na primjer, pred 10 godina, tačno je moglo, ali kad bi se poklopilo par stvari. A ja ne mogu, jer sam ja u fazonu šta je izašlo, izašlo, što da vam radim. I crtež stvarno je nekako... Ja mislim da je sličan proces ako bi ljudi htjeli da razumeju kao onaj doodle art kad pišeš telefonom, što crtaju ljudi kockice ili trogliće ili cvetiće, ne znam što crtaju. Ja na taj način nekad gledam Netflix seriju i crtam. Mislim, nije kao da sam ja predana crtežu, nego ja to moram. To je radnja kako ja sebe prvo smirujem, pošto sam inače, ali se primeti, kad pričam da sam malo haotična, ne idu mi misli linearno. I meni jedini način da postignem linearnost misli je ili da radim neku repetitivnu radnju, kao pripada da plivam, ili da crtam. Tako da mene crtež me uzemljuje i ja ne mogu da... I to je jedna od stvari bez koje nema šanse da živim. Nema šanse. Ovo si jako lepo rekla, da te crtež uzemljuje. Da, pošto bi inače odmah prešala. Hvala vam svima. Hvala onima koji su pitali, hvala svima što su čuli. Zato što vidim da niko od vas nije bio Subotica, moram nekako da vam objasnim pravu istinu. Zašto je došlo do ovog sastanka? Pre 10 dana skupili smo se u Nelinoj galeriji u Subotici, također su razgovarali. To je bio divan razgovor. Nela je postavljala zanimljiva pitanja, Marina odgovarala živahno, iskreno. Međutim, na kraju tog lepog razgovora se desilo jedno iznenađenje. Mi smo svi bili zadovoljni, publika je oduševljena. Međutim, Nela je rekla da je Marina pala na ispitu. Nije položila ispit kod Nele i mi smo se čudili. Međutim, cela publika je posle izišla
na večeru i mi smo nazdravljali Marini i belim vinom i crnim vinom. Svi smo mislili da je ona stvarno odlično postupila, ali Nela očigledno se nije s nama slagala jer ona je izostala sa tog, što je vrlo principijalno. Pazi, ako Nela kaže da je Marina pala na ispitu, ona ne može da je nazdravlja, tako sam. Mislim, ja mislim da se sad svi slažemo da je Marina položila ovaj ispit. Nela, objasni se, ne, pa stvarno. Ja mislim... I Nela će potvrditi da je ona položila tako što će nam se pridruži na piću u Marini u času. A to je način da ti... Marina je položila sve ispite, apsolutno. Ono što sam htjela na kraju da kažem, naravno, Nenad se šali. U vezi sa Suboticom je gospodin Kostić tražio da se publika izjasni da li je Marina položila ili pala ispit, a nikako. Ja sam suviše uključena u to da bih dala nekakvu iole objektivnu ocenu, ali ono što sam htjela da ti kažem, premda si ti sad izrazila jedan veoma kritički, autokritički stav prema sebi, da su ti misli rastržene, da ne, sjajno si ukorenjena i uvijek se vratiš na poentu, nikad ne odlutiš daleko od nje. Ali sam htjela da ti se zahvalim za nesvakidašnji otvoren razgovor. Mislim da si prava osoba koja može da govori o savremenoj umjetnosti na savremeni način. I veoma sam zahvalna što postojiš u našoj kulturi jer si neko ko otvara vrata onoga što je, meni se čini, strašno značajno. A na šta zaboravljamo? Često zaboravljamo u našem društvu i na mjesto koje umjetnosti pripada. Zaboravljamo i na činjenicu da je umjetnost i kultura pravo svakoga čovjeka, a ne luksuz. I hvala ti što nas vraćaš na tu suštinu. Hvala. Hvala publici što je slušala i hvala Goethe institutu za sjajnu izložbu.